Koliko je bitna lepota za ženama? Koji je vaš stav za to? Moj stav je da je lepota naravno bitna, zato što vam ona prva upada u oči, jer prvo vam lepota skrene pažnju, ali nemojte se oslanjati samo na lepotu, jer od toga nema ništa. Lepota je prolazna, a glupost večita, tako lepo kažu. I iza lepog lica i lepe fasade mora biti jedna ozbiljnost. Ne mislim da smo sad ozbiljni, nego ozbiljan pristup životu, mora biti i jedno obrazovanje, mora biti jedna dobrota srca i duše. Tako da lepota je ono što ti Bog da, ali moraš da zračiš, moraš da je nadograđuješ, moraš da zidaš dobre temelje za tu svoju lepotu koju ćeš da nosiš ceo život. Koliko je teško da se bude balkanska žena? Pa ja mislim da je svugde teško biti žena. Nigde nije lako. Ali borimo se, zato i organizujemo ovakve skupove, zato se povezujemo. Na Balkanu i dalje žene nisu izjednačene sa muškarcima ni po zaradi, ni po stažu, ni po uslovima rada, da ne govorimo o mobingu, koliko muškarci zloupotrebljavaju svoje pozicije, a da ne pričamo u samoj porodici. Tako da žene su u tranziciji iz onog perioda kada nisu mogle ništa do neke budućnosti kad ćemo moći sve. Zato moramo biti pametne, naravno, i u toj emancipaciji, i u toj borbi za ravnopravnost, u stvari za svoja prava. Često se i pogubimo, ali moramo ići dalje i nikada ne zaboravimo da smo žene. Vi ne bojite se da kažete šta mislite i kažete sve. A koliko je bitno javne ličnosti kao vas da potiknu i ostale? Znate, mi smo na javnoj sceni i sve su oči uprte u nas. U stvari, velika je odgovornost i kako ćemo da se obučemo i kako ćemo da sedimo, a tek šta ćemo da govorimo i kako ćemo se ponašati. Naravno, ne može čovjek uvek da bude u kontroli, ali svaka pojava i svaki intervju šalje neku poruku ljudima, ne samo mladima, našoj generaciji, mojoj generaciji je potrebna podrška, jer smo već izrađene žene, umorne, bolesne. Treba da se zna, te žene koje su ugrožene treba da znaju da uvek postoji drugi put u životu i drugačiji način i da je u stvari i lako izboriti se za njega. Samo treba doneti odluku. Sve je stvar odluke. Imate svoju autobiografiju, no sigurno imate još priča da kažete. Imam. Ovo je druga knjiga i ima puno toga da se kaže, a sad pokušavam da malo pobegnem od svojih ličnih priča, pa pišem jedan onako klasičan roman. Vidjet ćemo kad će biti gotov. Šta radite u momentu? U ovom momentu sam počela da radim i svoju novu emisiju koja ide na kablovskoj mreži. Na Kopernikusu u nedeljom u 22 sata. Kratka forma, gledajte pred spavanje. Hvala vam puno, znam da nemamo... Suzanin izbor se zove. Eto, ljubim vas.